Manje ništa nisu dobro ni ovo i ono sve objasno to zanimljivo. Vidi golmana što je zapliva. Kako mora nama kaže mora biti na liniji. Ovaj govori ovo, ovaj ono govori drugo. Šta je bilo u terenu? Bravo, bravo. Čilara ima break u dva u odlučujućima ona. 4-2 vodi, ima break. 5-2. I dva servisa za me. Hajde, svojno barem na 6-3 odi, onda imaš ok. Imaju oba dva izvijek.
Ja nisam na sebe. Ne. Ja sam se juče ubio. Ujutro. Ja, ja. Dođe, sad će osvojiti i... Nikad. Jednak mi gavlja sviđa. A da, sve je mogu. Kako ovo nije hval, ja ta pravila neku uvijek. Ne viš? Ne znam, nije viš. Posle što me sudi? Šta, pretala me? Preca je došao iz sebe. Pretala me? Cijelu ligu je sudi. Preca je jedini... Sad ovaj opet. Jedini zna, on je sebe nepravila. Preca jedini zna pravila, normalno. Bravo, Lovro! Sjebo ove što ne zna. Sad opet ovo to ima u sve. Mora biti točno. Ode,
lageru. Ajde gore onda, pušte prvi. Ajde gore. Ajde. Dođi neko. Ajde. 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 On je na meni rekao staviš kaže na liniju, ali ako malo ti padne dolje na liniju. Da, ide ona. Ko? Šta? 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 Bruno, Bruno, sutra po novom vidu. E treba još to. Meni. Sve kad ga vidim tako gorošan. Ovako mi je izazovnije. Ovo je dobro. Da, još. Da, još je dobro. Ej, klas!
Treba onda to raditi, da vas dvojica. Ajde,
Bravo!